Dobar dan, lepi moji. Kao što vidite, ja sam u kuhinji i danas ću vam nešto lepo napraviti. Odlučila sam da to bude jedna slatka delicija, kremasta, ukusna, divna za leto, a bit će i pistaći unutra, tako da neću više ni da vam otkrijem, moram odmah da provocirate. Tako da ja moram ovo promeniti. Dobar dan, ko je sa nama? Izvolite, ovde je sve stvarno. Ovde ništa nije fejk, čak i cveće. Smiješ, ajde, šta? Vidimo ko kako stoji sa vidom, ko je kratkovit, ko je dalekovit. Sve proverio, bio sam nedavno sipao sonu kiselinu. Možeš ovde? Može, Mila. Da, i? Jao, što je lepo ovde kod vas, dragi moji. Ali to nije to je za doktora. Prosto onako razlivena i to nekada u elipsastom obliku. Tu govorimo o nastanku eventualno astigmatizma, odnosno cilindara, ili vid na daljinu, jednostavno obično ljudi primete tokom... Pravilo odmora za oči, na primjer, gledamo toliko i toliko minuta ovu zelenu biljku. Da, i to mislim da je ono gledamo u daljinu, možda besciljno. Ali zapravo treba... Jao, divni ste. Ovo je domaćinska kuća, ovde sve može. Hoćeš neku vodu? Može, onako, ne mora puna čaša. Ovo nije samo zato što ti je rođendan. Hoćeš pola čaše? Ne, hvala. Je čaša polupuna ili poluprazna? Polupuna. Ono što nam je važno, aktivno gledanje. Ili, pošto ti sve uvek najbolje znaš i tvoj vid je perfektan i sve sposobnosti, ali možda on s Marijanom briljira. Kada dođe Marijana, on baš, to je naša seksološkinja. Da, on sve to zna što ona priča već unapred. Razume, da. Ali za vid, evo, izgleda da imamo problem. Slova odlično, ali brojevi možda malo te. Uvek mi je loše išla matematika. Da, isto. Odnosno engleski, da. Dobro, lepo smo to sada testirali, znači nismo loši. Odlični ste, zaista. Stvarno? Da. Znači možemo još više da gledamo da vidite šta je vid. Bolje je ne doći do... Mili, ajde molim. I reci mi, da li si ti, kada si počela da mutiš ovo dok sam ja ležao tamo, stavila šećer u neutralnu pavlaku? Nisam. Nisam znala da li je zaslađen ili nije, a ne znamo koliko ko voli slatko. Pa da ti kažem, cheesecake treba da bude sladak. Znači, umutili smo neutralnu pavlaku, stavili smo unutra krem sir, ovdje smo u keks stavili otopljen puter. Mili, ovo je neki challenge da ja pronađem puter u frižideru. Nikada to nije bila. Ja što volim takve priče. Da. Sad ćeš da čuješ lepu priču. Da. Gde je linija koju povlači? Da malo vežbamo. Ovi uređaji su se pojavili u našoj dnevnoj sobi kao magija. Javili su se, ali nisu nestali. Previše. Pa ne postoji. A neko malo previše srce. Drugde je ravnica. Pa sve ravno. Dobro to. Tako da, varijacija. Može da budeš dole, uglavnom se vozi gore, postoji opcija da vozimo i dole i gore. Aha, dobro. Taj prvi trening koliko trening traje 60 minuta? 45 ili 60. Da. Dobro, što se da gledamo kao neki znak da radimo dobro? Da vozite bicikl u prirodi, ako može. Jedete cheesecake, ljubite se, mazite se, grlite se, volite se, pa se družimo mi u ponedeljak, lepi moji. Može jedno za vikend. Ćao, daj jednu pesmu za vikend. Hvala vam svima.